Dalila Dragović imala emotivni slom, plakala je u radionici Filipu Caru. On je tom prilikom pokušao da ju uteši i savjetovao ju je da ništa ne zadržava u sebi, već da mu kaže šta misli i osjeća jer će tako biti lakše. Ne mešaj se i ne pravi problem sama sebi. Nemoj da reaguješ na nešto i onda ti neko nešto kaže što ja ne mogu da istrpim. Sa kim se ti opterećuješ i onda ispoljavaš na mene i na neke sitnice, rekao je car. Strah me, ne mogu više da se nosim sa svim. Znaš ti šta meni smeta i čega se bojim, plakala je Dalila. Jao, nemoj, pusti me, molim te, više tih stvari, izbij to iz glave, ja se više neću svađati sa tobom. Ja vidim u tebi ljubomoru, nezadovoljstvo koje mi ne govoriš, nego ispoljavaš na sitnicama. Budi konkretniji i veruj mi da nećemo imati probleme, rekao je car. Na klipu koji je objavljen na Instagramu niže se komentari kako je Dalilino stanje posljedica toga što misli da Maja Marinković uskoro ulazi ponovo u zadrugu. Kako se priča, ona će se na velelepnu imanju useliti ponovo u subotu. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.